Interesantno je, znači, posle svedočenja, to je davanje izjave u tužilaštvu Srđana Jankovića, jednog od osumnjičenih za nestanak i ubistvo male Danke, da je on sve porekao što je rekao u policiji i da je ispričao sasvim drugačiju priču. Kao što smo čuli, on je rekao da nije video nikada devojčica, da nije udario, da je činjenica da je vozio, da je bio u tom trenutku na tom mestu, ali da je nije udario, da je nisu ubili, da samim tim nema nikakve veze sa ovim zločinom. Međutim, zanimljivo je da je Kurir je to juče otkrio i te detalje, to jest sinoć, da on nije samo priznao zločin, da je učestvovao u zločinu, nego je kao i drugo osumnjičeni, koji je bio suvozač u kolima, detaljno ispričao i priznao zločinče da je on vozio, da su udarili dete, da je Dejan koji je sedeo sa njima kao suvozač kolega iz vodovoda stavio dete na zadnje sedište da ga je zadavio i to je bila njegova priča koju je on ispričao policiji i ispričao pred advokatom koji je bio kojemu je bio tad u tom trenutku dodeljen. Pri prvom susretu, je li tako? Da, za razliku od njega, znači drugi osumnjičen je i pred policijom i pred tužilaštvom ponovio istu priču, da već ne ponavljamo šta je sve radio, da su dete, znači, zadavili, da je on zadavio dete kao suvozač, da su je bacili na deponiju. I sad se postavlja pitanje šta je validno za samog tužioca, da li će da prihvati prvu ili drugu izjavu. Znači, obično je u, da kažem, ono što je važno da kažemo je da je prva i druga izjava data pred advokatom. Obično se kaže u policiji to kad kažu, ne znam, pretim, tuku ih, maltretiraju ih, ne znam, to je ta izjava koja se često porekne. Međutim, on je tad u tom trenutku detaljno ispitan u prisustvu advokata, potpisano je da bi posle dva meseca on u potpunosti menjao svoj iskaz. Naravno, i to smo analizirali juče i preključe, znači da je on sačekao neke nove detalje istrage i postavio sad priču kako njemu odgovara. Međutim, interesantno je i samo razmišljenje tužioca šta raditi i koja je sa pravne strane, sa pravnog gledišta validnije ili ispravnije, da li je ova pred sudijom i tužiocem, a pogotovo što je po meni zanimljivo da su njih dvojica dali istovetne izjave, znači da su vozili, udarili dete, da je suvozač usmrtio, zadavio dete, da su ga bacili na deponiju. Znači, nisu oni... Iako su davali odvojene izjave. A i nisu usaglašavali, verovatno, jer i ovaj slučaj nikako ne ide njima u prilog. Znači, da udare dete, da ga zadave, da izazovu onakav haos u javnosti koji danas traje. Znači, velika je misterija. Tako da će biti interesantno šta će, i ako bude podignuta optužnica, šta će sudija koju će, znači, on odluku da prihvati, da li prvu ili ovu drugu. Dodatno, što smo rekli, da kažemo, otežavajuće okolnosti za istragu, nije pronađeno telo. Imamo tu novu izjavu Srđana Jankovića i činjenica da najverovatnije DNK tragova nema, znači, ni na samoj spoljašnosti i unutrašnjosti vozila, pričamo o DNK tragovima male Danke. Da li se zna u ovom trenutku kojim će se onda, rekao si, još uvek je neizvesno, a to su nam potvrdili i u sudu u Zaječaru, da se ne zna koji će se iskaz uzeti u obzir. Da li se zna koji je rok do kada sud mora da se izjasni, da li uzima prvi ili drugi iskaz? Podigne ta optužnica, ako se podigne do 6 meseci, znači, koliko ja znam, znači, optužnica mora da bude podignuta i istraga je dalje u toku, iako su oni prikupili i bilo je to 20 svedoka. U policiji su nam rekli isto da zaista su pregledali više od 200 snimaka automobila, na hiljade SMS poruka, GPS i uopšte lokacije na kojima su bili telefoni i bio taj auto u kom su ta službena Panda. A također, koliko sam čuo, taj DNK još nije gotov jer se čeka izveštaj i dlaka ostataka kose u samom automobilu. Kažem, tu je otežavajuća okolnost jer je nedelju dana posle zločina za koje tvrdi da policija tvrdi da su osumnjičena dvojica radnika vodovoda, mnogo ljudi vozilo. Znači, to je službeni auto koji je vožen tih nedelju dana i unutra je nađen ogroman broj DNK otisaka među kojima i kose. Tako da ćemo vidjeti da li eventualno tu bude Dankina kosa. U svakom slučaju, to je možda otežavajuća okolnost za istragu, ali u policiji, mi smo to već pričali i tvrde i dalje, da imaju sve dovoljno razloga za optužnicu. To je, znači, priznanje obojice, najpre, a kasnije potvrda drugog osumnjičenog, kao i te njihove komunikacije, činjenica da su bili u isto vreme na istom mestu, kada je majka i bukvalno vreme nestanka male Danke. Znači, policija tvrde da ima kompletne dokaze da su oni u stvari izvršili taj zločin, ali, nažalost, telo još nije pronađeno. Hvala, Rajko, na ovim... To su najnoviji podaci.